Снимаю люди мой день, и я вам скажу, что это Дан Сирман Хангенс, и Survival Games на MCG мапа е Survival Games for Asanama е Ninja Gaming, ю-тю! What the fuck, я обидел. Asanama е Ninja. И... Да ли си отиши на спор? Да ли си отиши на спор? А може бити, я бига. Люди, немайте да му лайкуете, немайте да му се субскрабите на канал, зато што е лик, зашто се зове Ninja и зато што на крају име не има YouTube, знате. То је јако лоше и... Шалим се, идите някога, шалим се. Мислим, не шалим се. Треба му још око 300 субова до, не знам няколико субова, 5, тако? 5K. И... Ето! Помозите му. Валя ће успети. Нешто ти шушти майк, не знам из ког разлога. А није проблем, пази, Кева ми прича на Скайпу, знаш и деру се, није проблем. А ево га Ninja, рейпуе децу. Дођу вамо, бре. Види како ми лагу! E, ajde dođi rekte i ovoga, ima često i za mene. Sa čim? Evo, ajde. Sa rukom, a? Ja još uvek gdje imam mač. Cicu mač, au, daj imam sad. Ovdje ima neki tier 2 koliko ja znam. Koliko ti ne znaš da ne znaš, brate, jer tu nema. O, tier 2, šta si rekao, aha. Ja idem da ubijem lika sa rukom. Ne, beži, brate, nemoj se zezaš, brate, stani, čekaj, dođi. Čekaj, Ruto beži od tebi ili... Da, on beži od mene. Beži od tebe koji nema ništa. Da, ali ne zna da imam, ne zna da nema mač, zna samo da spamuje. Ha, vidim ga. Beži. Neći. Jete skontam, jes! Pusti me da gubim se rukom, boost. Paj sad ovo. Stavio je! Beži! Skači! Koji je ovo troll? Ovo je najbolji kill koji sam ikad... Evo ti chestplate. Ja ću da rageam. Jedan manje, idemo još jedno. Šta? Pa gotov je lik, uništio sam ga, imam diamond mač od lika. E, imaš na... Dva diamond mača. Kao ga još jedan lik. Ne, e sad sam mrtav, sad sam definitivno mrtav. Pa to, stari, to. Nisam, uništio sam i ovog. Ne, još jedan, ne. Beži. Ne. Uvijek sam i ovog, šta? Ti si lud. Šta ja radim? Ne. Jebote, ispalio sam. Ja ne mogu da verujem. Idemo no bow, jedan FNS i fishing rod. Čekaj, prvo nemam FNS. Drugo nemam FNS. Aha, onda ćemo bez FNS, samo sword i fishing rod. A ti diamond sword, marcane. Evo i tebi diamond. Ne, kraftaj iron sword. Ne, lak, da bude brže. Jaa, voliš kad brzo. Samo fishing rod i sword. 3, 4, pozor, ajde da me uništiš tu, meni se skida u pozadini pes. Nemojte me tući ljudi, drugovi su tražili pes. Znam da svi volite FIFA, valjda, nemam pojma. Samo znam da svi mrze pes, nemam pojma. Ja, ovo će biti najsmešnija stvar ikad, bre. Znam. OPA SINE! OPA NINJA GAMING YOUTUBE! KILL FOR THE WIN! Ljudi! Ja sam samo htio da zahvalim Dexu zato što je bio u mom klipu, tj. On snima sve. Ej, ovo je moj klip, šta ti radiš tu? Šaj se. Majke, tvoju prijatelj, čestita na 10k 100%, brate, ćeš da jedan dan dobiti. Evo ti jedan smok. No derp, no fama. To je bilo, znam da ste su živali i ne zbrojite. Lajkujte, subscribe se na Ninja kanal i mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!